O ne, o ne, reče tigar, tigar, na proslavi će biti puhalice. Puh pomisli na puhalice. O ne, reče tigar, puh pomisli, ne. Da. Ej, Bog. Šta radim? Ja učim, znaš da sam onu večernju školu upisao, pa štrebam. Da. Ne mogu, imam neki sastanak. Koliko je sati? To je već toliko, ja moram žuriti, aj čućemo se, yesterday, Bog. Zavodnik! Da obučemo majicu za posebne prigode. Da. Stari Perkovci. 2007. ja na tribinama. Petrović zabija gol i baca dres u publiku i ja ga hvatam. To je za spoj. Dušu dalo. Ko je da obujem, made, vruće, on idem bos, jedno mi.